Ovo je Razo otkrilo. Maja Marinković je pre neki dan izašla na nekoliko sati za Lite. Naime, Maja još u petak tokom emisije Pitanje novinara otkrila da je bila kod lekara. Ja ne mogu da te čujem od ovih ljudi, ja sam umorna, danas sam bila kod doktora i ne mogu da te čujem, rekla je Maja u emisiji Pitanje novinara. Mnogi su se zabrinuli zašto je Maja izlazila da se vide sa lekarom, a danas je tek otkriveno zašto je Maja napustila Litu pre neki dan na nekoliko sati. Otkriće se dogodilo u današnjoj emisiji kada je produkcija televizije Pink takmičarima Reality Elite zadala novi zadatak. Oni su morali da održe sastanak na kom će glasati za najnaporniju osobu. Svakako je morao da navede po tri cimera jasno istakne zbog čega se baš za njih odlučio, kako bi gledaoci mogli da steknu potpunu sliku o njihovim odnosima u Beloj kući. A Marinkovićeva izašla zbog silikona koju je ugradila u zadnicu radi redovne kontrole.